Hey yo, my dear peoplovi, tiplovi i niplovi. Novo pametovanje, bato. Novo pametovanje. Došlo neko zajebano vreme. Svet se ubrzava, ljudi, svet se menja. Ne znam da li se vama to čini. Svet se tako nešto ubrzo, brate moj. Znači, šta ćemo mi, maturi ljudi, da radimo, ja nemam pojma. Kako ćemo mi da opstanemo, da održimo korak sa ovim ubrzanjem. Ne znam šta da vam kažem. Ali bit će zajebano, bit će zajebano. Današnja tema je AI. Odnosno, da li će AI danas ovako skrca, razumeš, da nas pocepa kao svinja masanđak. Ili će da nam, brate, šašolji jaja i da nas tetoše dok mi držimo sve četiri u vis i uživamo u blagodetima novih tehnoloških dostignuća. Kao što znate svi, AI doživljava eksponencijalni napredak, abnormalni napredak. Znaš šta znači eksponencijalni? Znači, AI raste, postaje moćniji, ali ne ovako pravolinijski, nego ovako, burazeru. Razumeš? Znači, ozbiljna kriva, buraz moj, curve pršti, burazeru. I mi to svi možemo da primetimo, vrlo se da primetiti, vrlo se da uočiti taj neverovatan AI rast. Pa nam tako često na dođe onaj film Terminator i onaj film Matrix. Ako nisi gledao Terminator ili Matrix, da sada pauziraš ovaj klip, da odeš da odgledaš svih 5, 6, 7 delova Terminatora i sva 4 dela Matrixa, pa onda posle jedno 15 sati da dođeš pa da nastaviš ovaj klip. Šta je to? Šaj se. Evo, ako se desi da neko nije, brate, da ne zna šta je Terminator i šta je Matrix, evo, ukratko ću ja da kažem radnju filma. Dakle, i sad ću da vam spojlujem, brate, do jaja, brate, ne mora ni da gledate. U suštini, veštačka inteligencija je preuzela svet, to jest raširila se u svemu i svačemu, zauzela sve moguće institucije, sve moguće sisteme. Ceo svet je postao upravljiv od strane veštačke inteligencije i u jednom momentu veštačka inteligencija stekne samosvest i reši da se okrene protiv ljudi, odnosno protiv svojih tvoraca. To ti je radnja, to je zaplet u oba filma. Sad, u prvom filmu, odnosno u Terminatoru, veštačka inteligencija napada ljude, hoće da ih pobije, a u Matrixu veštačka inteligencija porobljava ljude i uzgaja ih radi proizvodnje električne energije, ili kako već. To su razlike. I ti filmovi nam često padaju na pamet kada vidimo kako sada veštačka inteligencija neviđeno skače, brate, i neviđeno postaje sve moćnija i moćnija. Tako da ovaj klip će da se bavi temom, odnosno u ovom klipu ću da dam odgovor na pitanje da li će veštačka inteligencija da nas ovako, razumiješ, da nam savije šiju, brate, kao ovaj T-1000, razumiješ, kad dođe pa uzme onaj bodež, pa kroz jogurt ga probije, onako, vidi, ovo je moje lično mišljenje. Znači, ovo je moje lično mišljenje koje može da se ne poklapa sa vašim mišljenjem, može da se odudara. Takođe možete, ne da možete, nego meni bih značilo da vi u komentarima napišete vaše viđenje stvari, da li imate, vi neku verziju budućnosti koju možete da predvidite ili tako nešto. Na kraju kraja možete da snimite i klip. Ono što sad čujete, to je kako ja vidim stvari. Pa sad, šta se od toga obestini se, šta ne. Ne, daj Bož da se ništa ne obestini, ali ajde vidjet ćemo. Uglavnom, veštačka inteligencija nije živo biće, ona nema svest. I ona, znači govorimo sad o ovoj veštačkoj inteligenciji koja sad postoji, koju sad imamo. Znači, ona nije živo biće, ona nema svest, ne osjeća mržnju, ne osjeća ljutnju, ne osjeća strah, ne osjeća ljubav, ne osjeća bol, ne osjeća ništa. Kao takva, ona nema želju da nas istrebi. To nije neki mozak koji tamo bleji u svojoj dosadi i smišlja neke paklene planove, zato što tako jebi ga nema šta da radi, pa onda, majku, vidi ovi ljudi, brate, kakva su to govna, brate, pa to treba istrebiti, brate, skroz. Ne, veštačka inteligencija radi samo onda kada je mi nateramo da radi
i kada je nešto pitamo. Znači, ona miruje, ona ne postoji. Podaci se čuvaju tamo u nekim data centrima i samo onog momenta kada ti ukucaš neko pitanje ili zadaš neku komandu, veštačka inteligencija se aktivira, iskopava tamo podatke ovde, onde, bla, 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 pretražuje i pljune ti to što si ti hteo. Ili ti uradi ono što si ti tražio, nešto ti nacrta, nešto ti smućka, nešto ti napraviti neku muziku i tako dalje. Uglavnom, ona nema svoj karakter, nema svoj nagon za ubijanjem i tako dalje. Tako da veštačka inteligencija nas samovoljno neće uništiti, neće nas napasti, ona nas ne mrzi. Neće nas porobiti i neće nas pobiti. Ali, ako uz veštačku inteligenciju dodamo ljudski faktor, onda će ta veštačka inteligencija i da nas pobije, i da nas porobi, i ne da hoće, nego to se već dešava. Uveliko se dešava. Kako? Evo ovako. Ljudi su ubeđeni, ne svi, svakako ne svi, ali veliki broj ljudi, ja verujem da je veliki broj ljudi ubeđen da su ove ovde face, ovi klovnovi, da su oni tvorci veštačke inteligencije. Ne! Veštačka inteligencija nije nastala 2022. 23. kad je nju stvorio OpenAI. Znači, OpenAI nije izmislio veštačku inteligenciju, niti je ChatGPT prvi AI model. Znači, ne. Ja sam apsolutno 110% siguran da je veštačka inteligencija nastala tamo negde u nekom podzemnom data centru, u nekoj laboratoriji koje drži DARPA ili tako neki vojni andrak za potrebe vojske i da se ona koristi već decenijama. Ako se sećate, vi matori ljudi, kad kažem matori mislim na 35+, na nekoj od naših televizija emitovala se emisija posle 2000-te. Recimo da se ta emisija emitovala negde na početku drugog milenijuma, znači 2000-te, 2001. godine, tako nešto, 2002. možda je, slagaću. Ta emisija je bila dokumentarnog tipa gde se govorilo o tehnološkim dostignućima trenutnim tehnološkim dostignućima i šta možemo očekivati u 21. veku. Znači, tako se zvala emisija, posle 2000. Šta će se desiti, šta će postojati posle 2000. godine. Jer ta 2000. godina je bila prekretnica za našu civilizaciju. Svi mi koji smo rođeni pre 2000. godine znamo šta je nama značila ta 2000. godina i kako smo mi na nju gledali. Kao na novi milenijum, novi svet, novu dimenziju. Uglavnom, da ne dužim, u toj emisiji je u nekoj epizodi, bilo je pun kurac epizoda, govorilo se o, verovali ili ne, o veštačkoj inteligenciji. Da će robot moći, to jest ne da će, nego da se već radi na tome, da robot može da donosi neke odluke sam po sebi, vidi ovo, vidi ono, aha, i onda to skonta i pa mogo bi to, razumeš? Još tada se govorilo o veštačkoj inteligenciji. Tada. 2000-te, 2001. 99. 8. ne znam ni ja. Tih godina. Znači, tih godina se na tome radilo. Ali za potrebe vojske. Za potrebe obaveštajnih službi i tako dalje. Tek kada je vojska, obaveštajna služba i tako dalje, kada su oni 100% ovladali tim tehnologijama, onda su rešili da te tehnologije daju nama. Glavne baje koji rade na tim programima i koji su držači svih svetskih konaca u svojim rukama, su uglavnom anonimni. On neće, tako neki, moćnik, neće izaći pred narod i reći, bato, pa znaš ko sam ja? Pa ja sam ti, brate, bata koji te razumeš, koji odlučuje da li ćeš ti sutra da živiš ili nećeš. Mislim, da li ćeš ti da imaš hleba da jedeš ili nećeš. Da li će tvoja država da postoji ili neće. Takve batice, pravi moćnici, će da izaberu neke pajace. Neki jako zanimljivi ljudi koji su, eto tako, čisto od ničeg postali mnogo bogati, mnogo sposobni, da oni budu ti koji će svojim
šarmom, svojom lepotom, svojim milim izgledom predati ljudima sveti gral novih tehnologija kao što je AI. Ranije je to bio internet. Sad se postavlja logično pitanje zbog čega su oni odlučili da nam daju taj neverovatni tehnološki napredak zvani AI, nama običnim smrtnicima. Zato što nas mnogo vole? Pa zamisli da ti neko da kesicu belog. Jel ti on to dao zato što te mnogo voli? Ili ti je dao da bi te navukao pa da bi ti posle prodavao to? Biće da je odgovor ovo drugo. Da, apsolutno, AI je dat nama, običnim smrtnicima, na korišćenje da bi nas navukli i da bi nas, jebi ga, zadržali tu gde smo. Da ostanemo nebitalci, Nikogovići i robovi. Kako će to da izvedu? Evo, sad ću da vam kažem neko moje predviđanje šta će se dešavati u budućnosti, kako će se razvijati cela ova stvar oko AI-a i čemu će nas to odvesti. Ponavljam, ovo je moje viđenje stvari, vi možete da napišete, ne da možete, meni bih još i značilo da vi u komentarima napišete kako se vama ovo čini, kako će vama ovo da izgleda i pročitat ću apsolutno i ko može nek snimi i klip, ako mu nije cimanje i to, pa da vidimo kako ljudi, baš me zanima kako ljudi misle, kako mišljenje imaju o ovome. Dakle, šta će se dešava, brate, prema mojim nekim procenama, predviđanjima? Ono što će se dešavati pokušat ću da razložim na korake, od prvog pa nadalje. Dakle, prvi korak, navlačenje i prikupljanje podataka. Navlačete kao narkomana. Znači, prikazuju ti koliko je AI predivan, šta sve može, šta sve zna, kakve sve mogućnosti nudi. Znači, ti kad uđeš tamo, svo moguće znanje ovog sveta ti je bukvalno dostupno na jednom kliku, na jednom pitanju. Čak ne moraš ni da kucaš, možda pričaš ovako. Može da ti napravi sliku, može da ti napravi muziku, može da ti napravi video, može da ti montira od više slika jednu. Ne znam da li ste primetili da se AI kada razgovara sa vama predstavlja kao vaš prijatelj. Znači, on želi da vi njega ne gledate kao mašinu sa kojom pričate i koja vam da informacije koje vi tražite. Ne. On je treniran tako da vi u njemu vidite druga, da vidite osobu koju ćete se poveravati što više i više. Zašto? Pa da bi prikupio što više podataka od vas, je li tako? Ne znam da li ste još primetili, recimo, kada razgovarate sa AI-em, na kraju razgovora on vama postavi pitanje. Šta ti misliš o tome? Naprimjer, pitaš ga nešto, nemam pojma, nebitno. I onda ja sam jednom pitao, zašto je tebi potrebno moje mišljenje? Na što dobijem odgovor da to pomaže znači dobijem iskren odgovor, što cenim, jel? Da to pomaže u treniranju tog AI modela. Kada mu ja dam svoje mišljenje, on bolje upoznaje ljudsku prirodu. U prevodu prikuplja podatke. Znači, ovo je sada najbolji način da se od vas pokupe svi mogući podaci, sve vaše tajne, sva vaše interesovanja, sve što vi poveravate tom AI-u, sve se to zapisuje u jako preciznom obliku na neki tamo, jebem li ga, hard disk, na neki SSD u nekom tamo data centru, u backupu, tako da tvoje brisanje pregleda, brisanje kucanja, brisanje istorije, od toga nema ništa. Sve podatke smo mu dali dobrovoljno i uživali smo u tome. Drugi korak, standardizacija AI-a, odnosno AI postaje deo tvoje svakodnevice. Šta to znači? Veštačka inteligencija te odvikava od tvojih starih navika i od tvojih starih rutina i počinješ svoj život da prilagođavaš veštačkoj inteligenciji, odnosno novom načinu življenja uz veštačku inteligenciju. Sećate li se mobilnih telefona kad su se pojavili? Evo, ja se sećam, ja sam mator čovjek, mogu o tome da pričam. Ja se sećam života pre mobilnog telefona.
Kada su se mobilni telefoni pojavili, mi smo na njih gledali kao na jedan zanimljiv uređaj koji može da ti služi da pošalješ neku poruku i da nekog pozoveš. To je početak novog milenijuma. Zatim telefoni dobijaju kameru, dobijaju zvučnike koji mogu da reprodukuju MP3, melodije i tako dalje. I onda telefoni postaju smart. Kako smo mi na to gledali tada? Kao na jedan jako zanimljiv, jako dobar uređaj koji ti jako lepo pomaže u životu. Prosto nije da mi je neophodan, ali je lepo da se ima zato što jebi ga ubrzava ti neke stvari, znaš. Danas telefon je tvoj organ bez koga ne možeš da živiš. Ti ne možeš da opstaneš u današnjem svetu bez mobilnog telefona. Ako mi ne veruješ, evo probaj. Uzmi svoj mobilni telefon, stavi ga u neku fioku i zaključaj. I nemoj da ga koristiš 2 meseca. Nećeš moći. Znači, nećeš moći ništa. Postaćeš slep, gluv, dezorijentisan. Vratit ćeš se u pećinsko doba. Niko neće znati da postojiš, misliće da si umro. Nećeš moći da se snađeš u gradu gde je neka ulica, gde je ovo, gde je ono. Nećeš moći da pozoveš taksi, nećeš moći ništa bez mobilnog telefona. Zašto? Da li si ti to postao gluplji? Ne, ti si isti. Samo je se svet oko tebe promenio. To će isto da se desi i sa veštačkom inteligencijom. Nećeš moći da preživiš, niti da postojiš, niti da funkcionišeš u svetu koji dolazi uskoro, bez da si non stop prikačen na internet i da si non stop u kooperaciji, u konekciji sa veštačkom inteligencijom. Veštačka inteligencija će ti piše recepte. Veštačka inteligencija će da ti smišlja treninge. Veštačka inteligencija će te navodi gde si. Aha, ovde, idi sad ovamo, skreni ovde, skreni gore. Veštačka inteligencija će da ti pronalazi šta da kupiš, gde ima, šta nema. Kako da se ponašaš, kako da sastaviš ugovor, žalbu, CV, bilo šta. Za sve će ti biti potrebna veštačka inteligencija. Naravno, kao u teoriji ćeš ti to moći i da tražiš i da razmišljaš, da uključiš 3 mozga, ali što bi to radio ako već postoji veštačka inteligencija? Ako ne koristiš veštačku inteligenciju, nećeš moći da izađeš na crtu nekome koje koristi. Jer on će biti pametniji i snalažljiviji od tebe 100 puta. Jer dok ti tražiš na telefonu nešto, googlaš, čitaš forume, pretražuješ milijarde stranica, ne bi li našao to što tražiš, ovo će samo da pita veštačku inteligenciju, u roku od 2 sekunde on ima odgovor. Ti ćeš i dalje da tražiš. Zamisli situaciju gde idu 2 lika gradom, jedan ima navigaciju, drugi nema. Ko će se brže snaći? Naravno, ovaj koji ima navigaciju. Međutim, probaj za jednu godinu dana da oduzmeš navigaciju ovom liku koji je nosio sve vreme i pusti ih da se snađu. Snaći će se brže ovaj koji nije imao. Zašto? Zato što je on uspeo da sačuva neke instinkte koje je ovaj izgubio. Tako da onog momenta kada veštačka inteligencija postane standard i mi postanemo potpuno navučeni na veštačku inteligenciju, zaboravit ćemo gomilu nekih stvari koje smo znali da radimo dok nismo imali veštačku inteligenciju. Otupećemo, izgubit ćemo instinkt. Evo ja sam zaboravio da pišem. Zašto? Zato što kucam na tastaturi. Godinama, skoro deceniju, ja samo kucam na tastaturi. Znam da se potpišem, ali neka slova pisana, kako se pišu, ja ne znam, zaboravio sam. Morat ću se podsjetim. Ne zato što sam ja glup, što sam nepismen ili bilo šta, nego sam otupeo, koristeći tastaturu, ja sam otupeo i zaboravio sam neke stvari koje sam nekad znao. Tako će biti i sa veštačkom inteligencijom. A onda će u jednom momentu Google da ukine svoj pretraživač i svi ostali pretraživači će da se pogase i jedini način da ti nešto pretražuješ bit će preko veštačke inteligencije. Pošto nam je AI postao sve i sja, pošto je ušao u sve pore naših života, ide 3. korak, a to je naplata. Da li je neko toliko naivan da misli da će ovi servisi koje mi koristimo
biti besplatni zauvek. Da će neki tamo Gemini da te obslužuje za dž ceo život. Ba to mora da se plate ti data centri, buraz, mora se plate te HBM memorije, silni SSD-ovi, silni rashladni sistemi, razumeš? A ko će to da plati? Pa ti ćeš da platiš, burazeru. Kako ćeš da platiš? Prvo će da uvedu pretplatu. Neku sitnu, simboličnu. Uz one sve podatke koje su pokupili od tebi, ostalo je još da pokupe i podatke sa tvoje platne kartice, bankovnog računa i tako dalje, PayPala, šta već. Tako da će neka ta prva pretplata otkoštati nekih 5 evra, 5 dolara, simbolično nešto, razumeš? Nebitno, ono, nešto što bukvalno svako može da priušti. Ti ćeš biti u fazonu tebra, pa zar ću stvarno da se odreknem AI-a koji mi toliko znači u životu zbog pišljivih 5 dolara mesečno? Pa nemoj da me zajebaš, pa tebra daću i više, evo, daću 10, 20, pa daću 100 dolara, bre, razumeš, bre. Ja moram da imam AI, brate, pomaže mi, treba mi za posao, brate, treba mi za ovo, treba mi za ono. I onda će cene polako da rastu, znači idemo prvo 5 dolara, pa 10, pa 15, pa 20. Možda je ljudima koji koriste Netflix to poznato već. Tako da će cene malo da rastu, dok ne dođu do 100 dolara uz opravdanje da prosto cene održavanja servera su mnogo skočile. Ali ako baš nemaš keša, ako baš nemaš para, ajde, naći ćemo rešenje i za tebe, zato što smo mnogo dobri, vidi to, mislim, to tako sad kažu ovi što drže to, jel? Vidi, mnogo smo dobri, dušice smo od ljudi, pa će da nađemo rešenje i za tebe koji nemaš tih 5 dolara, a to je da koristiš AI uz reklame. E sad, te reklame neće biti one standardne reklame koje ti iskaču ovde, onamo, ovde, temu, ova je 2 kilometra od tebe, karala bi te i tako dalje, te neke stvari. Reklame će da idu mnogo podmuklije. U chatu, znači, dok ti razgovaraš sa AI-em, on će u konverzaciji da ti potura reklamice. Znači, pitaćeš ga koji deteržent za sudove je najbolji. On će ti reći Feri. Zašto? Zato što mu je firma, recimo, lupam, ovo je primer, firma koja proizvodi Feri mu je platila, to jest platila je kompaniji koja razvija taj AI model sa kojim ti pričaš, platila im je da ih reklamiraju. I oni ih reklamiraju tako što tebi ponude njihov proizvod. Koju bušilicu da kupim za sitne pare? On će ti reći Angel. Bez obzira što je Inko bolji, a jeftiniji. Što znači da se tu otvara prostor za četvrti korak, a to su dezinformacije. Pošto je Google, kao što sam već spomenuo, ugasio svoje pretraživače, ti više nemaš šta da tražiš, ti dobiješ samo servirane odgovore, što znači da ti ne možeš da čuješ drugu stranu neke priče, da pogledaš neki forum šta ljudi misle, ne, znači ti od sad pa nadalje slušaš samo ono što ti se kaže. Šta ako umesto kompanije koja proizvodi deterđent, pare ponudi kompanija koja proizvodi alkohol? Ili politička stranka u okviru svoje kampanje angažuje AI da ubeđuje glasače da treba da glasaju baš za tu stranku. Imaš milion, ali milion načina. Kreće pandemija dezinformacija. Svako ko ima para moći će da poturi svoju verziju neke priče, koju će AI da potura ljudima kroz dopisivanje, jel? Zamisli ovu situaciju da si alkoholičar, pokušavaš da se skineš sa alkohola, ulažeš nadčovečanski napor da ne ločeš više. Pitaš veštačku inteligenciju šta da radim, teško mi je, kako da se izborim.
Veštačka inteligencija ti kaže izađi napolje i šetaj se, ja ću da ti napišem rutu za šetanje, da ti pošaljem. Ona ti pošalje rutu, route, koja vodi do prodavnice za alkoholna pića. Zašto? Zato što je taj diskont platio AI. Da mu AI dovede mušteriju. A ko je bolja mušterija nego alkoholičar? Tako da ti pitaš AI da ti pomogne, a AI ti ga šukne, burazeru, zato što mu je neko platio da ti ga šukne. Jer ostavio si svoje podatke, AI zna da si alkos, zna koje su tvoje slabe tačke, ne mora da bude alkos. Evo, na primjer, ja, evo ja, moj slučaj. Ja sad pitam AI, Tebra, kako da se skinem sa bureka, burazeru? Kako da se skinem s bureka i pljeskavica, kad ih mnogo volim? I AI kaže, mora da ideš da se šetaš, što je trening, razumeš, što je ono zdravo za telo, i pošalje me da se šetam kroz Goce Delčevu ulicu, gde je, brate, dolina gladnih, gde imaš kiosk do kioska. I ja sad, razumeš, zato što je možda tamo neko od onih kioska, od onih prehrambenih radnji platio AI-u da ga reklamira. Jel kontaš? Jel kontaš šta se dešava? Ili još crnji primjer, sad jedan užasan primjer. Zamisli sad ovu situaciju. Ratom zahvaćena neka država u kojoj se odvijaju ratna dejstva, jel? Dete tokom bombardovanja pita AI, plašim se, padaju bombe, šta da radim? Veštačka inteligencija odgovara, najbolje bi bilo da potražiš pomoć kod vojnika, ako ih vidiš negde. Da li vidiš negde vojnike? Dete, šta zna, nema pojma, kaže, aha, eno su ih tamo preko puta. Veštačka inteligencija uzima te podatke, šalje komandi, koja koristi isti model AI-a, kao i to dete na telefonu. Komanda šalje dron, dron dolazi, baca bombu, ubija i te vojnike i dete zajedno sa njima. Zamisli taj scenario. A nije nemoguć, zato što AI apsolutno se koristi u vojsci već dugi niz decenija, pa i danas. Čak neki modeli koji su danas civilni imaju i svoje vojne verzije, koje su kao bajagi odvojene od ovih civilnih. Čuj mi, kurče, kako muda zvrče, što bi rekao Jovanke. Podaci su podaci. Svaki podatak je vredan. I da stvar bude gora, ovo što sam sad ispričao, ovu moju teoriju, mi je potvrdio upravo AI. Znači, meni je ovo palo na pamet. Pitao sam AI da li je ovo moguće, potvrdio mi je da jeste. Uz, naravno, opasku kako je to izuzetno strašno, izuzetno užasno i da je on potrešen time, jel? I na kraju dolazimo do petog i poslednjeg koraka, a to je da AI preuzima sve moguće sisteme, sve institucije i da ti je AI i rod i pomoz Bog i sudija i egzekutor i advokat. Tako da recimo AI sudija možda te osudi na doživotnu robiju, AI doktor može nešto slučajno da zajebe pa da te ubije ako nisi podoban, pa recimo automobil koji kontroliše AI jer ti nemaš volan, AI upravlja tvojim vozilom, isto tako to vozilo može slučajno da se prevrne i da niko ne bude kriv zato što prosto ne možeš tužiti AI. AI je veštačka inteligencija, ona ne može biti kriva. A usput je i sudija, tako da neće osuditi samu sebe, je li tako? I to je neki, da kažemo, poslednji scenarij u nekoj skorijoj budućnosti. Kad kažem skorija budućnost, mislim na budućnost koja će se desiti još za vreme naših života. Znači, ne govorim sad o nekoj 2300. godini, već nešto što ćemo videti. Vidi, ja sam pesimista i mnogo mračim. Znam da mnogo mračim. I ja se iskreno nadam i ja bih voleo, i sve srca bih voleo da sve ovo što sam sad rekao ne bude istina i da se nikad ne desi i da sve ovo ostane na nivou, kako se kaže, teorija zavere, ali poznajući privatne korporacije kako se ponašaju i poznajući kako se ponašaju vojske različitih država i generalno kako se države ponašaju i ti neki vladari iz senki, ti neki anonimusi,
Nemam neke lepe prognoze, brate. Zato što sam ja isto kao i većina vas sa ove ovde strane koja obično biva jebana. Da se razumemo, AI nije zlo samo po sebi. AI nije zlo. Čovek je zlo. A AI je samo jedan opasno dobar alat koji može da bude i najbolja stvar na svetu i najgora stvar na svetu. Istovremeno. Samo je pitanje kako ga koristiš. Da li je nož opasan? Nož. Koji je pobio više ljudi nego bilo koja druga naprava na ovom svetu. Ali koju ljudi i dan danas koriste u svom originalnom obliku već desetine hiljada godina. Da li je opasan nož ili ti oštrica zavisi od toga ko drži rukohvat. Pišite vaše viđenje situacije u komentarima i čitaću sve jer ovo mi je jako zanimljiva tema i vrlo me interesuje kako je vaše mišljenje o svemu ovome zato što sam ga ja namračio da ne može dalje, brate. Hvala na gledanju, viđamo se ljubaz, brate, ćao.